Gospodine Iliću, prošlo je dosta vremena od našeg poslednjeg razgovora, dogodilo se i dosta toga. Moram odmah da vam čestitam na početku za ono priznanje koje sija tamo, ja bih rekao da je priznanje stiglo u prave ruke, pa ajde da počnemo od toga. Evo, dobar dan, nešto posle dužeg vremena što kažete, da. I pozdravim sve slušalce i gledalce. Priznanje je neka kruna rada do sadašnjeg, došao je, ne znamo i dalje ko nas je predložio za tu međunarodnu nagradu, Stvaratelji za stoleća, trebalo je da bude manifestacija gde bi bio i promovisani kao, da kažem, primjer dobre prakse, ne samo u Srbiji, nego i Balkanu. Radi se o nagradi koja se dodeljuje najboljim, najperspektivnijim i najdugotrajnijim kompanijama na teritoriji 9 zemalja. Eto, u toj međunarodnoj konkurenciji Tigar, kad je punio 85 godina rada, dobio i ovo značajno priznanje. Ja lično kao prvi čovjek Tigre i kao menadžer koji je nešto učinio ove zadnje 4 godine u radu Tigre. Ja ne mogu da li to govori moje iskustvo, da li način rada, razmišljanje o ljudima, ali ja nastavim da uvek prenesem onima koji me prate svoje utiske. Od prvog dana kada sam vas sreo tamo na naledu do danas, vi ste stalno potvrđivali svoje vrednosti, svoje ljudske vrednosti pre svega, a potom vrednosti kao direktora, i vi ste jedan od retkih ljudi. Ja ne delim ljude na one koji dolaze sa strane i one ovde, ali jedan od retkih direktora koji je došao, uzeo, kako ja to kažem, vruću peglu, krenuo sa mnogo samopouzdanja, dobio od radnika puno poverenje i za ove 4 godine. Ako bi se setili kako je bilo, kako je danas, eto, Vladimir Ilić, čovek koji je došao iz Beograda, nije Beograđanin, iz Lazarevca, koji za sebe ostavio i rad u vladi i još mnogo toga, došao ovde i evo, ja sam video kako vas ljudi gledaju. Ja vas poštujem. Hvala Nešo. Mislim, sve što radim, trudim se da dam sve od sebe i izgleda da smo na dobrom putu. Pre svega što sam za kratko vreme dobio ovde i neke dobre saradnike, dobre informacije, i imao sam viziju od početka kako treba raditi. Naravno, stabilno poslujemo, pre svega zahvaljujući tome što vlada veruje u nas, što i predsednik države i premijerka veruju u Tigar, a mi sa druge strane stalno to ponavljam i dajemo i više od toga što je predviđeno, i stalno se iz dana u dan dokazujemo. Veoma je velika razlika između onoga kad ovo preduzeće nije imalo pre svega tržište, imalo je potencijal, imalo je proizvod, što sam odmah preneo moj utisak da ovo može da radi. Zacrtali smo neke smernice u početku. Znate, kada nešto ide nizbrdo, prvi zadatak je da sprečite dalje osipanje i da krenete onda u neke perspektive. Uspeli smo to za kratko vreme, znači zatvorili smo preduzeća, pripojili, koja nisu u konzorcijumu u sklopu cele firme radila pozitivno, tu su bila oticanja novca, to smo sprečili, i onda smo konsolidovali prodaju sa Zoranom Markovićem, pokojnim Avžnerom. Uspeli smo da privučemo i da stabilizujemo strane kupce, stabilizovali smo proizvodnju za domaće kupce i dalje idemo tim nekim uzlazom. Ajde, prošla godina nije neka referenca, nije referentna za naš biznis, ali evo, već ove godine u odnosu na prošlu godinu u januaru, evo, već imamo neke skokove u prodaji. Naprimjer, ako pričamo o obući, što nam je pre svega u fokusu kao core biznis, imamo sad u januaru 200.000 evra više nego prošle godine. Ja ću da o tome govorimo kasnije, malo o tim ciframa koje život znači. Samo hoću da uporedim, znači svake godine idemo napred. Taj pogled u ono juče sadrži dosta toga, i broj radnika, i plate nisu išle redovno, mašine veoma često stajale. To sam želeo, samo jedan krok i kroz prošlost. Ako gledamo retrospektivu, to je tako, pričamo stalno tome, nismo imali sirovine, nismo imali redovno servisiranu opremu, nismo mi tehnološki otišli mnogo dalje, ali sada radimo neke servise koji nikada u istoriji Tigra nisu rađeni. Znači, pokušavamo da osposobimo sve mašine i da što manje trpi proizvodnje, jer pomaci su bukvalno
na svakom koraku, od proizvodnje pa do prodaje, ali to je jedan sistem, znači proizvodnje i prodaje su povezani. Ovde je nekako u prvi plan izašla ta prodaja, nekim nastojanjima, pre svega ovo što kažete, korektan odnos prema kupcima i verujte da onda imate tu, možemo da napravimo bolju razliku u ceni, pre svega jer se radi o nekim strateškim proizvodima, handmade proizvodnji, koja uz neko domaćinsko poslovanje može da dobije i visoku cenu na tržištu. Vi ste hodali kroz Trnje, a na leđima nosili jedan ogroman džak od, ispravite me, negde 50-ak miliona evra. Tako je, 50-ak miliona evra. Ovo 50-ak lepo zvuči, 50 miliona evra. Ali evo, drago mi, smijem se sad kad pomenemo to, jer tu smo negde na korak, bukvalno na korak da rešimo i to pitanje. I ono što je moj cilj, da zaokružimo jednu lepu priču o Tigru, da to bude čista kompanija bez dugovanja. Opet kažem, ništa to ne bi moglo da nemamo bukvalno podršku i vladu iza nas i predsjedništvo, tako reći, koje veruje da ova kompanija može ponovo da iznikne. Velika sad naša komparativna prednost u odnosu na verovatno druga državna preduzeća u Srbiji je to što blizu sad 80% naše proizvodnje vrednostno čini izvoz. Ono što želim takođe da kad pominjem ovo Trnje, to je taj UPPR sa kojim ste se borili. Pa. Taj prvi. Prvi UPPR je prethodno rukovodstvo prošlo, ali nije bio održiv u smislu... Zato ga pominjem. Bio dobar da se dobije određeno vreme da se krene dalje u rešavanje problema. Znači, prvi UPPR je predvideo reprogram dugova na 4 godine praktično, gde se dug vraća u celini. Nijedno preduzeće ne može da vrati tih 50-ak miliona evra za 4 godine. To apsolutno nije osnovano. Tako da smo ušli u rešavanje dalje priče iz tog nekog situacije gde prethodno rukovodstvo nije imalo izlaza. Mi smo napravili prvo koncept reprograma, naša ideja je bila na 10 godina sa nekim otpisima, a sada, pošto smo ujedno ojačali, da kažem, u proizvodnji i stabilizovali se, koncepcija države je da sledeći UPPR bude privatizacioni, gde bi se poverioci namirili iz buduće privatizacije. Da, o tome ću malo detaljnije. Ono što su neki stubovi koji su podignuti i na kojima Tigar stoji, to je kvalitetna radna snaga. Imate radnike koji su izuzetni, poznati svuda. To je, eto, vaš menadžment koji je pokazao rezultate. Proizvod, dakle, proizvod mora da ima svoj brend, da bude poštovan, da ga traže, da bi moglo da se kroz proizvodnju dobacite tamo gde treba, kako bi ove minuse mogle sanirati. Tako je, uspeli smo tu da se stabilizujemo, da kažem, pre svega preko tih naših stranih kupaca, koji su nam ujedno, ja slobodno kažem, nisu to samo kupci, to su i partneri, jer radimo na zajedničkom razvoju, kao što oni utiču na nas i mi do nekoj utičemo na njih kroz tu tradiciju koju imamo 35. godine ovde, bukvalno imamo vešte ljude, vešte majstore, tako da i oni nas cene u tom smislu kao partnere, a ne kao klasične snabdevače. I uspeli smo da razvojno odemo do drugog nivoa, ušli smo već u neke premium brendove u toj našoj oblasti, u višu klasu proizvoda, zajedno sa Nokianom, zajedno sa Decathlonom, krenuli smo taj premium brend da radimo za njih, što je izuzetno značajno zbog te neke razlike u ceni koju možemo da ostvarimo na taj način. Ne gledamo samo da držimo glavu iznad vode, nego već možemo i perspektivno neke stvari da zanovimo, obnovimo i da vratimo i neke dugove, znači da stabilizujemo jednostavnu situaciju radeći i proizvodeći na taj način. Ono što je, evo sad opet vraćam se u sadašnje, za razliku od prethodnog... E, sad ću početi, hoću da mi 2020. da mi napravite tu neku karakteristike i kroz cifre, i kroz pozitivne neke odluke, kroz ono što zaista znači poslovanje. Ono što, nažalost, nije bilo moguće spasti neki koncept Tigra koji je bio, ne znam, predvideo neko drugo vreme i druga situacija. Znači, to je bio jedna kompanija koja je radila sve i svašta. Bavila se raznim stvarima, trgovinom, na malo, kao što znate,
gledali smo da sačuvamo ovu proizvodnju, jer je proizvodnja ono što tera državu napred. Malo pre smo i neformalno pričali i u svetu su takve tendencije da sad trenutno, ja bar vidim, tako proizvodnja će biti nešto najznačajnije za svaku državu. Kako da? Evo, mislim da na čelu države stoji čovek koji gura nas da tako radimo i tako razmišljamo, i opet Tigar je jedno to svetlo koje pokazuje da je moguće i državno preduzeće transformisati u jednog renomiranog proizvođača u svetskim okvirima. Tako da smo sa ovim nekim tendencijama uspeli da Tigar dignemo na određeni nivo značajnog proizvođača u evropskim okvirima ako gledamo proizvodnju obuće, a zajedno smo uspeli da razvijemo i hemijske proizvode, tehničku gumu, te dve fabrike da posluju pozitivno i da posluju sa punim kapacitetom, što je najznačajnije. Ujedno nismo mogli da spasemo ono što nije bilo u našem fokusu, podredili smo sve, ali ovim trima fabrikama, ali smo uspeli da ne ostavimo ljude bez posla, praktično svako ko je bio raspoložen mogao je da uđe u okvir ove tri fabrike i da nastavi da radi. Socijalnim programima smo neki 400 ljudi pred penziju uspeli da pomerimo iz kompanije, a u isto vreme neke mlade ljude, novu radnu snagu, svežu radnu snagu i produktivniju, da dovedemo u okvir ove tri proizvodne cilje. Da pogledamo u bilans proizvodnja, izvoz, kako je raslo i koje su tu brojke, koje karakterišu, da tako kažem, Tigar u AD u 2020. godini. 2020. nije referentna zbog toga da, što se dešavalo. Da, ali ste i tu podigli. Jeste, ali tu nismo mnogo pali, što je najbitnije. Da. Imali smo nekih 45 dana koje nismo uspeli da realizujemo, nismo uspeli da radimo. Stajanje. Pre svega zbog stajanja u martu, imali smo neke defekte na mašinama, ali i pored toga uspeli smo veoma malo da padnemo, manje od 10% razlika u realizaciji. 2019. imali smo 21 milion evra realizacije, znači sad je bilo 10% manje i zadržali smo tu neku stabilnost, opet uz pomoć države smo prevazišli tih 40 dana koji nismo radili, imali smo pomoć i sada je najbitnije da smo uhvatili već od oktobra meseca onako jedan žestok tempo proizvodnje i opet rušimo te neke rekorde. Ja kad pominjam 2020. Mislim upravo na to, kada smo razgovarali poslednji put, taj oktobar, novembar, decembar, utvrđeni stalni kupci, javljali se novi, rekli ste dva nova, zarada ide normalno, proizvodnja ide, to su neki pikovi koje sam želeo To su neke činjenice i nastavljamo dalje. Na to sam mislio. Izuzetno je pojačana prodaja. Mi vezano za proizvodnju ne možemo ni da stignemo u ovom mesecu, u januaru, da postignemo ono što naši kupci žele. Kao što znate, znamo šta su pikovi u proizvodnji i ne možemo to da servisiramo na adekvatan način, jer su ograničene proizvodnje. Mi ne možemo, ne radi se o mašinskoj proizvodnji, da proizvedemo ovde bezbroj čizama. To je neka proizvodnja od 5 do 7.000 čizama dnevno, ako govorimo o toj proizvodnji. Isto tako i tehnička guma bazirana je na našem znanju. Upoređenje radi, kad ste došli, ovo je sad 5 do 7.000, kad ste došli, koliko je bilo? Kad sam došao, to je bilo 1.500. Molim, samo to. Samo to da kažemo, da. Dovoljno. Bez perspektive, što je bilo najznačajnije sada, svaki naš radnik... Čak i nije malo gde da se šali. Ne, nije bilo prodaje. Tako je. Imamo prodaje, imamo neke naše strateške proizvode, imamo i strateške planove za dalju prodaju i tamo gde će naš brend da bude pozicioniran. Gledamo sad već u ovoj fazi, posle 4 godine, da ponovo rebrendiramo i da napravimo dobar naš domaći proizvod Tigar, koji je dominantan na Balkanu. Mi i dalje proizvodimo za Balkan neki 500.000 opanaka, radničke čizme i nekih 30.000 i preko 30.000 lovačke čizme. Vi ste rekli za kupce, pomenuli neke u izgledu,
Sad kad još nismo prešli na 2021. ali vi ste već odskočili, Tigar Brand postoji i vlada Srbije ne bi vas razumela da nije jasno tamo ljudima da tu treba u gubitaša niko ne ulaže. Tako da, ko su bili ti kupci koji su vam bili sigurnost osnova za dalje? Ja pitam sugestivno, ja znam da se radi o svetskim firmama. Tako je, pa naši najveći kupci su, sada nam je najveći kupac Decathlon, ali Berner, to jest Nokian, finski se dosta približava Decathlonu i imamo Ilse Jakobsen u sferi modne industrije, što je bitno opet što se tiče našeg asortimana i otvorenosti za neke i druge stvari. Ovo ne treba se bazirati samo na jednoj proizvodnji, da. A naš glavni, onako neka pozicija je sa Tiger brendom zaštitna obuća i sad gledamo u sljedećoj fazi ove godine da izbacimo novu lovačku čizmu, gdje ćemo ići u jednu medijsku kampanju opet sa našim strateškim domaćim kupcima, pokušat ćemo da to bude bum na tržištu i da do kraja godine proizvodimo dosta tog našeg brenda sa našim, uz naše znanje razvijenim džonom i gornjištem, koje će, mogu slobodno da kažem, biti rame uz rame sa najprestižnijim brendom u svetu, iglom. To nam je neka konkurencija i to nam je ciljna grupa da ovde u Srbiji dostignemo nešto što je najbolje u svetu. U svakom slučaju, da. Ponosni smo na to što će od džona do gornjišta kompletan proizvod biti urađen ovde u Srbiji. Jako bitno u vaše grani je ko vas kupuje. Razumete, ako kupuju poznati svetski kupci, onda će i neki drugi biti zainteresovani za to. Tako je. Pa evo, to su najrenomiraniji kupci. Ostao je, bili su još pregovori sa još nekim zvučnim imenima, ali to zbog korone, zbog problema koji su bili prošle godine, bilo je teško da i oni uđu u neke razvojne projekte, to ćemo ostaviti za ovu godinu, nadam se. Kad koroni vidimo leđa, očekujem još neke iznenađenja. Ali ono što je najbitnije sa ovim kupcima, mi imamo stabilnost u ovom obimu poslovanja i neće biti nikakvih otpuštanja, čak šta više gledamo da uposlimo mlade ljude da ovde imaju i vide perspektivu, što je najbitnije, i da u ovom području obezbedimo jednu ekonomsku stabilnost kako bi ljudi, naša deca, ostajala ovde. Rekao se 5.000 do 7.000, a koji su maksimalni ti iznosi izvoza, jer ako nema prodaje nema života, ako nema proizvodnje nema prodaje, ako nema prodaje to je jedan krug, nema repromaterijala. Tako je, tako je. Pa evo, trudimo se da idemo što dalje što se tiče proizvodnje. Mi da proizvodimo Tiger brand, mi možemo odremno da proizvodimo i preko 10.000 takvih artika, ali to nije poenta. Poenta je da na ovom premium tržištu opstanemo i ostanemo. I evo, sad u januaru je, na primer, gde su opet bili neki rekordi, pošto nismo radili prvih 10 dana zbog praznika, kolektivnog godišnjeg odmora, beležimo 80 do 90.000 realizacije sada, gde je realizacija za švedsku armiju, tender koji smo dobili, takođe jedan onako perspektivan posao i prestižni posao. Nastavljamo i dalje. Da. Tiger Tires ima tu visoku akumulaciju, skupi su proizvodi. Evo, ja gledam ovaj opanak, ne znam koliko treba opanaka da napravite u odnosu na jednu kamionsku gumu, ali probija se. Ja sam čitao negde, ne znam koliko je to u toj meri tačno, da opanak ide i za Kineza, recimo. Ovaj opanak koji gledate ide za Japan, ja ću biti slobodan da pokažem ponovo. Interesantna mu je boja. Ovo su te boje i upravo i u januaru mesecu imamo realizaciju proizvodnje ovog opanka koji je nešto kvalitetniji od domaćeg opanka, ali opet zadržava sve linije i našu tradiciju. To se izuzetno sviđa Japancima, čak su zadržali i naše domaće ime, opanak piše na njemu. Sa druge strane imate jednu malu istoriju grada Pirota i naše kompanije od 35. godine sa sve našim slikama naše prve fabrike, jer je Japancima izuzetno važna, njima je važno, da, tradicija i dugovečnost proizvoda, pošto su i oni tako tradicionalisti, on ih podsjeća i na njihovu tradicionalnu obuću. I eto, ponovo radimo za Japance koji ovaj opanak pokušavaju da plasiraju na američko tržište dalje.
to je opet u njihovim rukama, mi nismo tako jaki da možemo dakle, to da uradimo. Prošlost ne zaboravljate, ali je jako bitno otići tamo, evo da snimim ja ove čizme tamo. Tako je. Vi se okrećete nečemu što treba da vas vuče dalje, a ovo će korak po korak da ima i svoju cenu, svoj iznos. Tako je, radi se o drugoj ceni od naše radne obuće. Ovaj opanak smo za izvoz u Japan svrstali u modnu obuću, to više nije radnička obuća, tako da smo jednom starom proizvodu dali i novu vrednost i novi život. 2021. godina, pored ostalog, vi ste rekli da je krenuo taj drugi UPPR, da će se raditi tamo kad se privatizuje, ja sam vas dobro razumeo. 4. aprila je ročište za UPPR, ja sam siguran ovaj put uz sve informacije koje imam da ćemo proći UPPR i onda dalje idemo koracima gde će se Tigar osloboditi balasta tih dugova o kojima smo pričali, napokon i tu da stavimo tačku na te dugove i onda idemo u dalje faze razvoja Tigra. Radeći, vi ovu damu spremate za udaju? Tako je. Mislim, naravno, na državi je da odluči o tome. Ja nemam potpune informacije, ali sam siguran u dobre namere i da će privatizacija proteći u, pre svega, najpovoljnije za grad Pirot i za Srbiju. Evo ga, januar ističe. Šta karakteriše januar? Pa evo, u odnosu na prošlu godinu, u januaru nismo imali koronu, opet skočili smo neki 200.000 evra u realizaciji u odnosu na prošlu godinu, to je završetak tih poslova za švedsku armiju, to smo već završili, izvozi za Japan, izvozi idu izuzetno, velika količina robe ide prema Italiji, to je tržište koje se ponovo otvorilo i koje opet pokazuje da je perspektivno dobro tržište, tu plasiramo našu robu praktično sa njihovim brendom, nešto redizajnirana Tigar obuća pod njihovim ovim imenima, da kažem, završava na italijanskom tržištu, tako da pokušavamo i to tržište da otvorimo i za naš brend, ali nije nam to toliko u cilju, pošto imamo sigurne kupci na toj teritoriji, ali izuzetno pomeranje u odnosu na prošlu godinu kad nismo imali te poslove. Koja je vrednost? Potražnja je zbog svega što se dešava, vidite, poplave su na sve strane. Da. I za naše tržište i mi proizvodnjom pokušavamo da podmirimo potrebe tržišta, ne uspevamo to u ovom trenutku, nadam se da ćemo uhvatiti korak iza tržišta. Koja je vrednost izvoza sad projektovana za januar? To je jedno i prošlo sam vas pitao, uvek to pitam, leva i desna strana. Koliko treba da proizvedete, da prodate, da bi mogli da sanirate desnu stranu? Tu su zarade, obaveze, repromaterijal, sve ostalo. Gde plivate sad trenutno? Plivamo odlično, mogu da kažem, ne mogu napred ništa da izjavljam, nadam se da će tako biti i do kraja godine, potpuno sam uveren u to. Negde izvoz je prema domaćoj prodaji 700.000 evra izvoz, 500.000 je domaća, ali sad je ovo faza prodaje, da kažem, gde su izuzetne potrebe i na domaćem tržištu zbog vremena koje je ovde, tako da nekad više imamo prodaje na inostranom tržištu, a sad trenutno smo tu negde blizu egala. Šta je 700.000? 700.000 evra izvoz obuće u mesecu januar. Gde ide ta 500.000? Evo sad su potrebe bile i na teritoriji. Radite za vojsku, za ne znam... Ne, ovo sad pričam samo o obući. Plus su tu poslovi koji se rade za vojsku. Sad je realizacija u tehničkoj gumi tih poslova. Naša fabrika tehničke gume realizuje neki 3 do 4 miliona evra godišnje. Izuzetna realizacija ako pogledamo... To u projektu bilo očekivano ili iznad očekivanja? Pa, prošle godine fabrika pozitivno poslova i praktično je očekivano, ali uvek budemo zadovoljni kad je nešto planirano i realizovano. Stalno pominjem to da sam uveravan od strane, da kažem, nekih kolega iz bivše ekipe, da kažem, da tehnička guma ne može pozitivno da radi. Evo, dokazali smo i hemijski proizvodi i tehnička guma. A gde su hemijski proizvodi? Hemijski proizvod je jedna manja fabrika, ali takođe... Gde su
finansijama, u proizvodnji, u poslovanju? U finansijama ne uzimaju veliki udeo, ali izuzetno pozitivno posluju, tako da nam je značajan taj ostatak koji ostaje iza njih i servisiranje fabrike, naše fabrike obuće, jer lepkove koristimo direktno u našoj proizvodnji, a imamo izvozne poslove pre svega na teritoriji Bugarske, Južnoafričkoj republici i otvorili smo prošle godine i englesko tržište. Evo zašto pitam, znamo se tek... Jedna lepa perspektiva. Da obuća vuče, a da ove dve zastaju čak i da vuku nazad. Sad sva tri entiteta, sve tri fabrike idu napred. To je jako bitno. Sve tri fabrike koračaju onako krupnim koracima zbog veličine fabrike obuće, ako se desi neki defekt, ako ne ostvarimo planove, znači tu su neka veća pomeranja na dole, dok ove dve fabrike, tehnička guma i hemijski proizvodi, stabilno posluju i bukvalno tu nemamo nikakva iznenađenja, niti mogu da ostvare neki loši rezultat, pa da povuku ostatak kompanije dole. Zato smo skoncentrisani na fabriku obuće, da se ne dešavaju potresi i da imamo stalno neke projekte koji vuku napred. Da sam vas ovo što ću vam sada pitati, pitao kad ste došli, vi bi me gledali čudom, a pitanje glasi koliko radnika imate sada i kako su planovi dalje kada je zapošljavanje u pitanju i povećanje proizvodnje. Rekli ste da ne možete, stignete da proizvedete koliko je potrebno. Ajmo u tamo. Povećanje proizvodnje pokušamo da do toga dođemo sada osposobimo fabriku da radimo u tri smene sada trenutno, ali pokušavamo i tehnički da je osposobimo do tog nivoa da nema tih iskakanja koje smo imali u kvarovima mašina, znači pre svega da nešto zanovimo od opreme, to i uspevamo, upravo pregovaramo oko nekih novih mašina koje treba da dođu u fabriku obuće, gde bi imao i neke rezerve da... Investicije, da ne dođe do zastoja, to je najbitnije, i opet da unapredimo i produkciju, da odemo korak napred. Trenutno ne razmišljamo u ovom trenutku o povećanju broja radnika, zato što stalno ponavljam to i uvek sam bio od početka iskren, imamo viška radnika u administraciji i moramo doći... Uvek je tako, ali ja sam čovjek koji rešava neke stvari, moramo doći do rešenja. Da li će to biti posle privatizacije ili pre privatizacije, zavisi možda i koliko smo mi hrabri. Ja gledam ovu fabriku da optimizujem i u ovom trenutku, neki imperativ je da krenemo sa tim pozitivnim poslovanjem, tu smo na korak od toga i verujte da u ovom trenutku samo višak radnika nas deli od apsolutno pozitivnog poslovanja. Broj radnika sada koji... Da, uspevamo da podmirimo i doprinose, da izmirujemo plate na vreme, znači u ovom trenutku smo apsolutno na nekoj zelenoj grani. Broj radnika u ovom trenutku, ovi što dolaze u prvu, drugu i treću smenu, proizvodni i administracije? U proizvodnji imamo oko 700-800 radnika, sada da gledamo sve ukupno proizvodne fabrike, imamo tu i poslovni servis i slobodnu zonu, ako računamo, ceo sistem broji 1200 radnika. Od toga administrativaca? Višak u administraciji je preko 200 radnika. Znači, to je jedan ogroman balast do nekog rešenja. U nekom trenutku mora doći. Sad ćemo da vidimo na koji način. To zavisi i od ove proizvodnje i finansije. Ali ono što smo pričali, radnik u proizvodnji mora da bude apsolutno produktivan i da daje apsolutni doprinos da bi ceo sistem mogao da funkcioniše sa ovim balastnim korima. Ali to su surovi zakoni poslovanja u svetu, tako da tu nema ljutnje i nezadovoljstva. Dobar radnik uvek vredi, on će dobiti zaradu, međutim, onaj ko ne može da stigne normu ili mu je ponašanje na poslu drugačije, njemu nema mesta. Tako je. Pa prvo, pre svega redovnošću zarada, poslovima koje imamo, a i visinom zarada došli smo do toga da možemo i mi kao državna firma opet da izaberemo i ko će ovde raditi. Moja preporuka ljudima koji vode fabriku je da biraju najproduktivnije radnike. Naravno, ovo je kapitalizam i... Što će biti dobro iz jedne i za druge. Tako je, da. A ujedno gledamo, imali smo 4 kruga socijalnog programa do sada, gledamo dalje da tražimo rešenje za viškove u administraciji. U zavisnosti od radnog mesta sigurno, ali koji su ti neki maksimalni iznosi koje dobar radnik može da zaradi u jednom mesecu?
Pa često imamo i radne subote zbog tih poslova, znači to je jedan maksimalan rad, ali gde neko sa srednjom školom može i da zaradi iznos plate, ne znam sad ono što ja vidim, neki 60-70 hiljada. Prosečna plata, nemojte misliti da to svako zaradi. Ne, ali mislim na te... Da. Neka prosečna plata u Tigru je sa 45 hiljada, to je neki prosek. 45 hiljada. Posle ovog povećanja koje ćemo imati u januaru. Da, povećanje? Pa znate, minimalna zarada je povećana. Aha, i samim da, tako tim da će... naša osnovica vezane za minimalnu zaradu. Pretpostavljam da ove dve fabrike, da su tu relativno niže zarade. Gde mislite? U tehničkoj gumi i u hemijskim proizvodima, ili ne? Nisu niže zarade, svi znači jednako rade, tako da ostvaruju pozitivne rezultate, nema tu razlike u zaradi. Razlika je u koeficijentima vezano za poziciju, radno mesto, naravno. Nisam upoznat. To je neka druga priča. Reci mi što se planova proizvodnje, da pogledamo malo u vaš plan za ovu godinu. Rekli ste da treba povećati proizvodnju, samim tim će se i prodaje povećati, ali koje ste od cifre neke do kojih ciljate? Pa evo, u ovom mesecu kada je trenutno i vremenski uslovi pogoduju prodaje naših proizvoda, mogli smo dosta više da uradimo, da smo imali bolju proizvodnju. Znači, gledamo da stabilizujemo i da napravimo neke zalihe kako nas sledeće jesen i zime ne bi dočekala ova situacija. Ne kažem da podmirili smo tržište u velikom obimu, ali mogli smo to i više da odradimo ove godine. Imali smo problem sa koronom u mesecu decembru, gde je bilo odsutno i po 160 radnika po tom osnovu, zbog izolacije, zbog bolesti. Gledam da sledeće godine bude proizvodnja maksimalna. Evo sad već nemamo toliko problema sa bolesnima, sa izolovanim radnicima. Biće sigurno nekih 15-20% bolje nego prethodne godine. Meni je bitno da iz godine u godinu idemo napred, da smanjujemo troškove, povećavamo proizvodnju i povećavamo vrednost naših proizvoda, što je isto bitno. Da, sigurno da tragate i za nekim novim kupcima. Koje su karakteristike značajne, na koju ćete stranu, čizma, opanak, ali šta je to što su vaši favoriti za dalje, i što se tiče kupaca, i što se tiče načina rada? Što se tiče naše prodaje, opet i dalje ciljamo zaštitnu obuću, pre svega vatrogasnu, zaštitnu namenjenoj vojsci, i dalje idemo na širenje tih tržišta, to je naša komparativna prednost. Pored poslova, ranije sam nabrajao za Hong Kong, vatrogase, ušli smo i u NATO sistem sa našom čizmom, ispunivši te standarde i probivši se na jednom tenderu. Očekujem tu i dalje poslove. Otvara se Ukrajina kao jedno veliko tržište, Turska kao veliko tržište zaštitne obuće. Puno je vatrogasaca u svetu i ja se nadam da će dobar deo njih nositi naše čizme u budućnosti. Rekli ste 700.000 mesečno i 500.000. Nikad čovjek nije zadovoljan, uvek želi više. Koja je to cifra koju ciljate? Pa evo, trenutno proizvodimo i do 140.000 te naše obuće, cilj je 200.000, to je realno jedan kapacitet ove fabrike, ako budemo još zaposlili ljudi, u potpunosti, znači, bez problema funkcionisali. To je neki krajnji cilj o kojem smo svi nekako u Tigru od osnivanja maštali da to bude ta proizvodnja. Izraženo u parama? Izraženo u parama, sad zavisi od strukture, ali naše čizme ovaj put dostižu stvarno neke visoke vrednosti, gledajući u odnosu na Tigar brend i opanak koji se nekad radio. Tako da su ove neke cifre od 140.000 mesečno, ako gledamo u odnosu na ta neka maštanja prethodnika i ljudi koji su osnovali Tigar, da kažem, dosta drugačija, jer se radi o velikoj složenosti proizvoda, kažem da mi bi mogli da dostignemo tu produkciju sa domaćim brendom od 200.000, ali ovih 140.000 je jednako ovih. Da, apsolutno. Da. Pitali su neki radnici za PP ugovore. Očigledno da je to jedan od detalja u poslovanju koji
da tako kažem, sa višeg nivoa zahtevan zakonski, pa ću vas zamoliti samo da objasnim o čemu se radi. Zašto ste prinuđeni, odnosno zašto sad to radite i za koji broj radnika? Trenutno na PP ugovorima od 1200 imamo samo 20 radnika, radi se o privremeno-povremenim poslovima koji maksimalno mogu da traju 120 dana, gde radnicima neće biti plaćen godišnji odmor, bolovanja, to sada ne pričam ja zakonske odredbe, ja sam pravnik, ali to je... Vi ste dužni da primenjujete zakon, koliko sam razumio. Ali mi idemo dalje od zakona, znači plaćamo im i noćni rad i isti iznos zarade kao i stalno zaposleni i zaposleni po ugovorima, tako da apsolutno ne razdvajamo te radnike od naših radnika. Imamo kolektivne godišnje odmore, znači ovi radnici koji su sad praktično na PP ugovorima preći će na ugovore, ako to zasluže, opet kažem, ako budu produktivni. Znači nije trajno? Nije trajno, naravno, bit će prebačeni na ove ugovore pre godišnjih odmora, kada idemo svi zajedno na godišnje odmore, tako da apsolutno neće biti oštećeni. U ovom trenutku mi moramo da prikažemo pozitivno poslovanje, da radimo, da plaćamo doprinose i da radimo kao i svaka privatna firma, i to je neki sistem ulaska u neke druge, da kažem, aranžmane, ugovore, stalni radni odnos. Trenutno imamo problem oko stalnog zapošljavanja, ne možemo ovde da u stalni radni odnos primamo ljude iz jednostavnog razloga što država pokušava da optimizuje fabriku, da taj broj stalno zaposlenih ne raste. Da, to vama stoji nad glavom, jer neke stvari, s obzirom se državno preuzeće, ne može Vladimir Ilić i menadžment da donese odluku, već pogledava kao onima koji su i do sada pomagali. Naravno, naravno. Gledamo da optimizujemo fabriku, da, kažem, posluje na realnim osnovama i da tako spremimo fabriku za neku buduću privatizaciju, učinimo je što primamljivijom za naše partnere, a verujte da se svako uplaši od broja radnika koji je ovde prisutan. Neke mnogo ozbiljnije kompanije posluju, da kažem, svetski lideri sa dosta manjim brojem radnika, i to je nešto što, opet, o čemu treba da razmišljamo. Ovde smo otišli daleko u zaštiti radnika, o njihovim uslovima, ali evo, kažem, stalno nam je neki mač iznad glave taj broj radnika u administraciji, tu apsolutno nismo imali nikakva primanja, čak šta više i taj broj se smanjuje, ali je ogroman broj da bi to nekako mogli da rešite. Nastavite bezbolno da to rešavate. Tako je. Da li, to je, ja bih rekao, da li je bivše pitanje da li se duguje neka zarada? Apsolutno je bivše pitanje, ovde zarade idu u dan tačno, što je ogroman pomak, i mislim da su i radnici pre svega sa tim zadovoljni. Uvek plata može da bude i veća ako njih pitate, ali i tu smo... I ja sam privatnik i znam kako je. Pomenuli ste u aprilu da od aprila očekujete UPPR. Sad mnogo toga ne zavisi od vas, ali šta Vladimir Ilić, prvi čovek ove kompanije, šta će smatrati uspehom na kraju 2021. godine? A svakako da je uspeh ako idemo korak napred, ali najveći uspeh posle koga ću ja evo biti miran je prolazak tog UPPR-a. To ne zavisi samo od mene, mnogi elementi su tu uključeni. Ja sam, evo, još jedno da kažem, apsolutno siguran da će se to desiti tog 4. aprila, možda čak i ranije, kada bude prvo ročište, da završimo sa tom pričom, da postavimo tigara na stabilne noge, bez opasnosti od stečaja, što je sad prosto neverovatno da jedna firma sa takvim dugovanjima posluje i radi bez problema, ali evo, svi zajedno, i radnici, i menadžment, ja, i država pre svega, uspeli smo nekako da to izvedemo kao mađioničari i nastavljamo dalje da radimo. Čekat ćemo april, pa ćemo onda razgovarati, sigurno u ovakvom ambijentu teško je prognozirati. Vi ste imali tu nesreću da vas je u trenutku kad je tigar krenuo zaustavio taj COVID i još dosta toga, tako da ajde da idemo korak po korak. Ali da budemo optimisti, ponovo imamo neki veoma snažan zalet i nadam se da smo pripremni da to iskoristimo i dalje i situaciju na tržištu. Evo, desile su se, na primjer, poplave u zemljotresi pre svega, pa onda i ovo vreme
sa nekim poplavama u Hrvatskoj, sama država je, da kažemo, sakaćena, što nema jednog ovakvog država Hrvatska, što nema proizvođača poput Tigra. Nestašica je bila apsolutno na njihovom tržištu, nisu mogli da dođu do nečega što im je bio prioritet u spašavanju tih ljudi, do čizama koji, znači ako je neko u poplavi, u vodi, mora da ima gumene čizme, njihovo borovo je pokleklo. Kupovali su od vas? Kupovali su od nas. Da. To govori koliko je strateški bitno da na teritoriji Balkana postoji jedna ovakva fabrika sa ovim kapacitetima. Bukvalno za ceo Balkan, više ne pričam za Srbiju.